Dobro večer. Večera ćete upoznati osobu koja je tačno znala šta hoće od svog života i koja nije imala baš nikakvu ideju kako će to da ostvari. I ostvarila je. Upoznat ćete osobu koja živi svoj san, koja se godinama unazad budi svako jutro bez sata i svako jutro godinama unazad ne zna gde će zaspati to veče. Gledajte Život priče. Od momenta kada se ideja o pedalanju oko sveta rodila u mojoj glavi, niko me nije mogao odvratiti od nje. Sve svoje misli, snage i sposobnosti usredsredila sam na pronalaženje načina da je i realizujem. Na ostvarenje te zamisli nije me podstakao nikakav viši ideal ni cilj. Ne mislim da će ovu planetu spasiti to što ću putovati ekološkim prevoznim sredstvom. Ne tražim odgovore na večita ljudska pitanja u smislu, ne očekujem da moj avanturizam ikome postane životni uzor. Jednostavno, želim da vozim bicikl, da pišem, da crtam, da upoznajem nove ljude i radim samo ono što me čini srećnom. Jer život je prekratak i samo jedan. Nemam tačnu maršrutu, nemam zacrtan broj kilometara koje treba preći u danu, nedelji, mesecu, godini. Budim se sa osmehom, bez sata i nikada nikuda ne žurim. Imam sve vreme sopstvenog života da uradim najbitniju stvar na svetu, da proživim svoj san. Početak nove 2011. Snežana je dočekala u posebnom raspoloženju. Donela je neke važne odluke i krenula u pohod ka ostvarenju sna. Za Božić sam prestala da pušim nakon 27 godina, tokom kojih nisam zabeležila ni jedan jedini dan bez cigarete. Nije bilo lako, ali kada sam izdržala jedan dan, onaj prvi, znala sam da ću pobediti. I za kraj, ono glavno, kupila sam karte za Siciliju. Moj potencijalni saputnik, Brian, s kojim se dopisujem od oktobra, dolazi 7. marta, a 14. letimo za Palermo. Posle 5 meseci dopisivanja i razgovora Skype-om, Brian je došao u Beograd. I onaj osjećaj da se znamo 100 godina, možda zbog iste vrste ludila i sna o pedalanju oko sveta. Idem tako ulicom sva ushićena, prožeta osjećajem da moj san samo što nije počeo da se ostvaruje. Još samo par sati. Onda pomislim na 2,5 godine istrajnog traženja puta i načina koji bi me doveli do ovde gde sam sada i osetim kako me celu preplavljuje nemerljiva radost. Počinjem da se smejem naglas, a mogla bih i da pljeskam rukama, skačem ili vrištim koliko sam srećna. Ciklonomad ili nomad na biciklu. Snežana Radojičić. Dobro večer. Dobar dan. Moje poštovanje. Izvolite, sedite. Do 40. godine kako je izgledalo? Do 40. je bilo haotično. Prvi period, ona prva polovina do 40. bilo je kao, verujem i kod većine ljudi, uverena da ću promeniti sve, da svet samo čeka na mene, da je moj život posebno nešto bitan. Međutim, onda su krenula ona neka ružna vremena, pa je to mene odvuklo u želji za boljim životom, za zaradom, za nekim komforom. Odvuklo me potpuno van onoga o čemu sam sanjala, maštala, tako da potpuno sam se pogubila u tome. A u čemu ste vi sanjali i maštali kad ste bili mali? Ili u mladosti? Uvijek sam, da, kad sam bila mala, uvijek sam želela samo dve stvari, da pišem, da živim od pisanja i da živim slobodno, što znači da budem, ja sam uvijek zamišljala da živim onako, ja sam bila malo, da kažem, autistična. Uvijek sam želela da živim negde daleko od ljudi, u nekoj divljini, u nekoj kućici i da dolazim među ljude samo kad dobijem knjigu, kad tu sad treba neka interakcija sa publikom da se ostvari sa čitaocima, znači to je bio moj san. Dakle, nije bila nikakve priče u vašoj glavi o eventualno ja ću biti svetski putnik, bit ću nomad, ništa od svega toga. To je paradoksalno zvuči, ja nisam uopšte volela da putujem. Do 40. godine... To zvuči dosta paradoksalno, da. Ja uopšte nisam zvatala zašto bi ljudi putovali. Ja sam priznavala, ja sam lik iz biblioteke. Priznavala sam samo duhovno putovanje, moje knjige, moj svet. I meni je trebalo, to je malo smešno sad, znaju moji prijatelji, idem u Novi Sad. To je moralo meni se najaviti 2 nedelje unapred, da se ja spremim. Šta će u Novi Sad? Za to ljudi... put. Jeste, zašto ljudi idu? Zašto? Ja uopšte nisam shvatila zbog čega bi neko, jer imala sam toliko da se bavim sobom, knjigama, tim nekim duhovnim, da kažem, horizontima, tako da potpuno sam bila kontra ovoga sada. Od ovoga što sada živite. Inače ste profesorka književnosti, ili tako? Da, jugosvetske književnosti. To je smer koji je nekada postojao. Jeste. E sad,
Jel to se desi jedno jutro ili je, znači jedno jutro je formalizacija nečega što tinja u nama? Jel se to desi jedan dan da vi kažete, ok, prodat ću sve što imam, neću da radim kao profesor književnosti, rasprodat ću namještaj svoje stvari i sad ću da idem na put oko sveta. Kako se to u čoveku dogodi? Kako se to rodi? Krenulo je kao pitanje. Šta si uradila, šta si želala. Negde u ovo doba, pre 10-12 godina, to je ono, pred novu godinu, kad se ljudi preispituju šta su uradili, zaklinju se od ponedeljka, ne znam, idem na dijetu, prestanem da pušim i takve stvari. Meni je prvo dopralo do svesti pitanje, odnosno savjet mog pokojnog tate, koji je, kad sam bila dete, često ponavlja, u životu je najbitnije da radiš ono što voliš. To je on ponavlja. Kad sam bila dete, to se živo sećam, uvijek sam mislila, bože, kakve gluposti, pa naravno da ću da radim ono što volim, kako može drugačije da bude. Uopšte nisam shvatala čemu to pridikovanje i onda se desilo da me je, znači, život odvukao na drugu stranu i te jedne večeri, kod mene nije bilo jutro nego večer, jedne večeri je to nekako dopravo. Mislim da sam bila već dugo nezadovoljna, sigurno sam bila nezadovoljna i jednostavno sam imala sreće da budem otvorena u jednom trenutku i da to pitanje je dobro. I sad nisam prešla preko njega, što sam verovatno mnogo puta ranije uradila, nego sam se zaustavila i onda mi je onako taj pojam san, u životu je važno da pratiš svoj san, da radiš ono što voliš, to je meni bilo kao, a šta to, kakav san, koja je metaforika toga, šta je to? Meni je to potpuno izgubilo svako metaforično značenje. Narednih dana sam se preslišavala i zaključila sam, znači, da lažem sebe. I da setila sam se svojih snova i onda je bilo sljedeće pitanje, a šta si uradila da to ostvariš? E, tu je krenulo. Je li teško suočavanje sa sobom kada shvatimo da lažemo sebe? Pa kako ne? Zaista, ja se sjećam tog osjećaja straha i negiranja, odbijanja. Svi odbrambeni moji mehanizmi, pa znate, ja imam 40 godina. Znači, ceo svoj život sam ja promašila. Mislim, promašila. Nisam uradila ono što sam htjela. I to suočavanje, čekaj, a šta si htjela? A zašto to nisi? I onda ono, velika praznina, zašto nisam? Shvatam da nijedan odgovor nije dovoljno dobar, da su sve to izgovori. I tad sam rešila, ok, naći ćeš načina kako to da uradiš i onda, bar ako padneš, značiš da si probao. U tom trenutku nisam znala ono što sad znam, a to je ono, da treba postavljati stvari zapravo šta biste uradili kada biste znali da ne možete pasti. Jer ne možete pasti. Ako krenete, ne možete pasti. Treba samo da krenete. To sad znam, ali to nisam znala onda. I treba hrabrosti za to? Da, treba hrabrosti da se napravi taj prvi korak. Da, jer vam okolina govorila da li si ti normalna, da, šta ti radiš, jer počinje okolina da vas vuče onda dole. U principu jako malo ljudi je verovalo u to. Par prijatelja, opet najbolji prijatelji, u jednom trenutku sećam se, jedna jako dobra prijateljica rekla, pa je li tebi tvoj život toliko loš da hoćeš sve da okreneš na glavački? Onda sam ja shvatila da, znači, ne mogu da objasnim to. Bilo je dvoje, troje njih koji zaista su razumeli da ja moram da uradim nešto. I ono kada sam ja shvatila da ću uraditi, kad su oni koji me dobro znaju shvatili da ću to uraditi, to je ajde što sam ja prodala sve, to je, mislim, stvari su stvari. Ja sam prodala svoje biblioteke. Ja sam imala oko 5000 knjiga, to sam svaku knjigu ja kupila, ja pročitala više puta i tako dalje. Meni su moje biblioteke bile moj svet. Kad sam skupila hrabrosti da odsečem to, znači ja nemam odstupnicu, to je gotovo. Ja ako se vratim, meni ti zidovi mog stana ne znače ništa. Ja nemam moje knjige, nemam Dostojevskog kog mi je tata kupio za 18. rođendan, nemam Grofa Monte Krista koga sam čitala 6 puta u 5. razredu osnovne. Razumete, to su emocije, to je taj subjektivnu vrednost koju sam ja žrtvovala da bih sebe onemogućila da se vratim na to. Da biste se ponovo rodili, morate da razbijete jedan svet, vrlo jednostavno. Naprosto nisam htjela da imam odstupnicu. Je li moguće se ponovo rodimo? Pa na neki način, da. Mislim da možemo da se preporodimo. Za rođenje baš, da. Da. Što je bila prva ideja? Prva zamisla je bila da okrenete biciklom krug oko sveta. Sad zamislite nekog kako nije do Novog Sada htio da ide, sad jednog koji će putio oko sveta. Biciklom. To je meni bicikl uvijek bio simbol slobode i individualizma. Uopšte nisam shvatila da time može se putuje ili se prave neke velike razdaljine da se prelaze. Koliko je biciklom krug oko sveta u kilometrima? Računa se obim ekvatora, što je nekih 42-3 hiljade kilometara. Pošto je taj plan da 2-3 godine vozite bicikla, se vratite kući, otišlo u neku drugu stranu, pošto vi dalje vozite bicikla i to traje godinama. Jeste li vi zaraženi slobodom?
Pa da, mislim da da. Mislim da da i sećam se negde nakon prvi godinu i po, kad je to počelo da se pretvara iz te ideje o putu koji ima cilj, kad je počelo da se pretvara u, znači, život po sebi. To je sad ono kako ja živim. Ja ne želim to da menjam. Ja sam toliko srećna i toliko mi je dobro u tome. Što ne znači, ja imam problema, imam gomilu problema, naravno, i teškoće s kojima svakodnevno se nosim. Ali mene to ispunja. Ja znam zašto to radim. I ja znam zašto plaćam tu cenu. I meni ta cena i dalje nije viša od onoga što ja dobijam za uzvrat. Šta dobijete? Pa dobijam osjećaj slobode, osjećaj da je moj život u mojim rukama. Ja sam dosta rano na početku tog putovanja shvatila, kad sam ostala prvi put sama, da ne postoji osoba u ovom univerzumu na koju ja mogu da se oslonim osim na samu sebe. I to je strahovito moćan osjećaj. S jedne strane, to je onako prvo vas uplaši, to kao, jao, nema nikoga. Fizički ja nemam nikoga, ja nemam po 100 km živu dušu oko sebe. Međutim, onda kad preuzim, onda shvatite koliko toga možete i da sve možete. Da možete sve i da ste vi sebi tu najpouzdanija ona čvrsta poluga u celom univerzumu i prestanete da očekujete od bilo koga i prestanete da optužujete bilo koga i bilo šta. Znači, vi ste zaista, to je najočiglednije što može da se desi, da toga postanemo svesni. Koliko ja upravljam svojim životom. Ja verujem da svi ljudi znaju i mi svi ovde da znamo da postoji taj strah od nepoznatog. Mi se bojimo nepoznatih stvari. Kako vi pobeđujete tu predrasudu od nepoznatog? I predrasude o zemljama koje postoje. Kako ste to pobeđivali? Život vas rezuverava. Ja sam ostala sama u Turskoj i ja sam bila isprepadana. Jer pre nego što sam krenula na put, ja sam imala dva straha. Nemam novca i nemam partnera. Ja sam mislila, žensko samo ne može da putuje. Bez novca ne može da se putuje. Onda sam našla nekako taj početnik, imam stančić taj, izdala sam to. To je 150 evra mesečnog budžeta. Znači, to je 5 evra dnevno. I našla sam saputnika preko tog nekog portala američkog i krenuli smo skupa i putovali smo 8 meseci. Onda mi se desilo da ostanem bez saputnika, da me ostavi, i da ostanem bez novca. Pa sam nastavila, uverivši se umeđu vremenu da su to bili izgovori, da to su tehničke stvari, da uopšte nije, znači kao da mi je neko namestio, aha, misliš da ti je to problem, evo izvoli, rešen problem, nije sad da se rasipaš, ali da možeš da kreneš, naučiš šta je suštinski bitno i evo, to ti više ne treba, možeš dalje da nastaviš sam. I onda sam ja nastavila, išla sam sama kroz centralnu Tursku, izbila gore na Crno more i nastavila tom severoistočnom ka Gruziji i za dva meseca ja nisam postavila šator možda 5-6 puta. Toliko su mene ljudi stalno pozivali u domove da me zaštite. Oni su mislili da je to nesigurno, još samo žensko. Pazite, u Turskoj, centralnoj Turskoj, vi nemate žene na ulici koje će sad vas da pozovu. To sve muškarci. Meni su dali jednom, dva puta su mi otvorili hotel bez ikakve nadoknade, bez ikakvog uslovljavanja. Davali su mi neke letnje kućice, kamp kućice da spavam u tome, da ne govorim o hrani. Kako se to desi? Znači, nepoznati ljudi vam priđu kad vas vide tako natovareno na bajsu, vam priđu i pomogu da vam smešte. To tako desi? Pa neće da vam priđe niko ako vi niste otvoreni. To je jako bitna stvar. Znači, kad se putuje na ovaj način, kad ste direktno u kontaktu sa ljudima, jako je bitno da se čovjek otvori. Znači, morate da budete prisutni. Ne možete da vi sad razmišljate o cilju ili da nešto razmišljate o prošlosti, nego morate da opažate sve oko sebe. Znači, da vozite bicikl, prisutni ste u sadašnjem trenutku. Apsolutno. Morate naučiti da kažete da. Da kažete da svemu što ne ugrožava ni vas, ni druge. Kako znate da ne ugrožava? Ne znate ko su ti ljudi? Procena. Vrlo jednostavno. Odakle dolazi ta procena? Intuitivno. Jednostavno, to je stvar preživljavanja. Ja moram da naučim dobro da procenjujem ljude, jer od toga mi zavisi život. Ako ste usred nigdine pa vas pozove jedan čovek, to može da bude opasno. Može, ne znači. I obično nije. I svet je mahom dobro mesto. Znači, ja sam naučila u Turskoj i zbog toga sam nastavila dalje. I to svi putnici znaju. To nije ništa moje originalno. Svet je neuporedivo bolje mesto nego što na mediji predstavljaju. Ljudi su svuda dobri. Jeste vi dobri, jel biste ugostili putnika? Zašto onda mislite da su drugi drugačiji? Jednostavno, ljudi su toliko dobrog meni dali. Ljudi su me naučili da ponovo osjećam, da ponovo verujem.
I ja nekako mislim, sve to što sam ja krenula, ja sam imala ideju, ok, ja hoću da pišem, ja hoću da živim slobodno. Nekako sad sam sklona da verujem da je najbitnije što sam ja tražila celog života, to je potvrdu da su ljudi dobri. Ja spavam u šatoru, ja sam na drumu. A gde vi razapnete taj šator po ovoj? Znači, pedalate i onda kao... Kako? Hej, vidi ovu livadu, kao tu ću. Kako to izgleda? Namjenski se krene da se traži mesto. Ja imam dva principa. Jedan je ili da me svi vide, što sam koristila u južnoazijskim zemljama, gde zaista nemate, tamo gde nema ljudi, tu je džungla. I onda morate da ostanete okruženi ljudima i to je bezbedno, jer vas jako puno ljudi vidi. Ili negde baš u divljini, gde nema nikoga, znači nastavim da ostavim skrivena što je više moguće. Kada ostanete ovako skriveni gde nema ljudi uopšte i padne noć, da li vas je strah? Je li ima ta prva noć u šatoru kada ste prvi put razapeli tako šator usred ničega i rekli sebi, dobro, šta mi je ovo trebalo? Nikad nisam rekla sebi šta mi je ovo trebalo, zato što znam zašto to radim. A strah svakako da je postojao i ja sad u šali kažem, ja ne bih putovala sa sobom od pre 7 godina. Koliko sam se bojala svega. I ja sam bila ubeđena da su tu ispod, ne znam, zmije, da tamo vrebaju manjaci i medvedi i to je bilo baš onako... Ali Snežana, gde je ovo? Ovo je neki nadvožnjak koji... Ovo je Gobi pustinja. Da, ovo je Gobi pustinja i to je jedino zbog vetra. Znači, to je jedino mesto gde sam mogla se zaštititi od vetra, pošto sam imala nekvalitetan šator u tom trenutku. I onda sam se bojala da će vetru i da mi iskidaju, pa sam našla. Taj put su gradili Kinezi 10 godina, toliko je teško tamo sagraditi bilo šta, koliko je surovo za život. U jednom trenutku, posebno kad sam ostala sama, taj strah je toliko narastao. Ja u početku nisam smela sama da postavljam šator. I to je postalo naporno. To je počelo da se pretvara u to da ja satima tražim gde ću ja da... I onda u jednom trenutku dobila sam jedan mail na mom blogu, onako zlonameran prilično, međutim, mene je trgnuo. Čovjek je onako baš zlonamerno sve protumačio. Otprilike ti prosiš za milost za parče, ne znam, zemljišta, ti nas brukaš u svetu i takve stvari. Ako se toliko bojiš, vrati se kući. Ali ja sam čula to, ako se toliko bojiš, vrati se kući. Ja sam sela i razmislila i onda sam rekla, ok, ovo nema smisla. Ako ću ovoliko da se bojim, onda zaista ovo ne treba da radim. Jer u čemu je suština? Mislim, suština je da budem srećna, ne da se zlopatim nešto, da ne znam zašto to radim, da se bojim pritom. I onda sam počela da pomeram svesno, da radim na tom strahu. Znači, shvatila sam ono što svi znamo, samo znamo teoretski da su strahovi odavde i da strahovi nisu nepromenjivi. Znači, može se raditi, racionalizovala sam strah, ja sam jako oprezna, policajci zovu to na čemu sam ja, oni to zovu narančasto svetlo, oprez. Ja sam stalno na narančastom svetlu, znači nije ono crveno za opasnost, ali je stalno povišeno. I onda u jednom trenutku u noći, tako ja se vrtim do 12.1, i onda kažem sebi, dobro sveža, ajde, šta sad opet radiš? Ok, jesi uradila sve što je do tebe? Jesi. Jesi našla dobro mesto? Jesi. Jesi se zaštitila? Jesi. Sad, brate, lezi lepo, spaj, stavim čepiću uši, pošto mi se sluh strahovito poboljšao otkad postala sam baš senzitivna. Normalno što je stvar preživljavanja, logično je da tako ide. I onda lepo zaspim i probudim se ujutru, tu je, ali to utiče na sve. Ja ne znam da li će da se probudim ujutru. To utiče na ceo koncept posmatranja života, ta misao je. Znači, način na koji ja posmatram život. Ovo je sad. Ovo je u ovom trenutku. Ja to imam. I to je sasvim izvesno da imam. Ovaj trenutak, samo to ja imam. To da ja hoću da spavam, da sam ja umorna, da sam ja vozila ceo dan, da želim da se odmorim. Ja ne znam da li će sutra biti sunca. Da li je važno ne razmišljati o sutra, nego živjeti samo sada? Mislim da jeste važno, jer samo sada imamo. Ja nemam garanciju ni za šta. Ja ne znam, ali ja sam srećna zbog toga. Zato što ja osjećam isto tako, ja znači ne osjećam tu negativnu stranu toga, ja osjećam pozitivnu. Ja vozim i meni je toliko, ja nemam razlog da vam kažem zašto je meni dobro. Meni je dobro. Ništa se specijalno nije desilo tog dana. Ja osjećam takav priliv sreće da osjećam u ovom trenutku ja mogu da umrem. I meni je super. Ali meni je super, ja ne želim, ja ne mogu da kažem, ja nisam ovo, nisam ono, sigurno nisam gomilu stvari. Ali to je taj osjećaj, ja sam tu, ja sam 100% tu i to je to. Je li to suština? Da smo tu 100% u sadašnjem trenutku? Mene to ispunjava, ne znam da li je za sve ljude suština, ja znam da ja nikad srećnija u životu nisam bila.
nego dok ovo radim na taj način. Pomenuli ste u nekoliko navrata vašeg saputnika Brajana s kojim ste krenuli pa ste se razvajali pa spajali. To je počelo tako što ste vi upoznali potpuno nepoznatom, ok, niste upoznali nepoznatom, dopisivali ste se s potpuno nepoznatom osobom za vas, jer pošto preko interneta kada se dopisujemo sa nekim, onda mašta uradi svašta, jel može da nadogradi tu sliku. I vi ste se onda rešili da se nađete i počeli ste vi i Brajan da provodite 24 sata zajedno. Znači, vi ste bili sa nepoznatom čovekom. Da. Od prvog momenta, kao ja sam Snežana, ja sam Brajan, vi ste bili 24 sata zajedno. To je bezmalo reality. Pa da. Znači, 24 sata zajedno, yes, nagurani sa osobom koju uopšte ne poznajete, ne znate, da, kakva je. Gde ste se upoznali? Kako je to krenulo? Mi smo se upoznali preko, postoji taj najveći cikloputnički portal običavajućeg naziva Crazy Guy on a Bike, ludak na biciklu. I sad tu postoji jedna sekcija gde vi tražite saputnike. I onda se javio gospodin Brian iz Kolorada i on je ovako u prvoj rečenici napisao, znaš, ja hoću da putujem oko sveta, ja to sanjam ceo život, ali prvo hoću da nađem partnerku za put oko sveta. Ja sam pročitao, on rekao, ovo je lud. Ovo je luđi od mene, mislim. Partnerku kao emocionalnu partnerku. Emocionalna, da. U konvencionalnom životu je teško naći srodnu dušu, a neko li sad da nađete ženu koja hoće s vama na put oko sveta bicikliva, mislim. Međutim, onda je on mudro, e, ovdje je link za moje fotografije, tako. I onda ja kliknem, a, pa dobro, i nije tako ludo. Dobro. Da se ne lažemo. I kad ste shvatili da je Brajan zgodan, onda šta? Da, i onda smo mi krenuli da se dopisujemo i to je išlo dosta lepo. Posle smo prešli na Skype, kako to već ide. I onda se ja njega pogurala da dođem. On je inače imao, mislim, slobodan čovjek, razveden, jako veliko putničko i cikloputničko iskustvo. I meni je trebao neko tog tipa. Za tih prvi godinu dana pedalanja, Snežana je prošla kroz, obratite pažnju, 13 zemalja, prešla je 12.932 kilometra, provela je na biciklu 972 sata i više od 300 noći pod otvorenim nebom. Za to vreme nastalo je 10.600 fotografija na kojima se jasno vide 4.392 sata slobode, odnosno 263.520 minuta sreće. Za tih godinu dana, osim što je upoznala mnogo novih ljudi i stekla nekoliko prijatelja, je izgubila saputnika sa kojim je krenula u avanturu. A sve je počelo kao bajka. Ne znam da li sam planirajući put oko sveta i ranije potajno razmišljala o ljubavnoj bajici. Ili sam počela da je priželjkujem tek kada mi se Brajan javio na oglas u kojem sam tražila saputnike. Samo se sećam da mi je u jednom od svojih prvih mailova saopštio kako najpre namerava da nađe svoju životnu saputnicu s kojom bi potom krenuo na takvo putešestvije, zbog čega sam pomislila da je i luđi od mene. Nisu mi zaigrali leptirići, niti su mi klecnula kolena kada sam ga prvi put ugledala. Ništa od toga. Ali kada me dotakao, bio je to dodir nekog bliskog, koga dugo znam. Nežan, prisan, topao. Usledio je kratak rastanak, pa ponovni susret i početak putovanja oko sveta. Ali umjesto očekivane idile, sada nam je skoro svaki dan bio začinjen sitnim nesuglasicama. Šta se to toliko promenilo umeđu vremena u ona 4 mjeseca razdvojenosti? Ili smo oboje podlegli psihološkom pritisku koji smo sami sebi nametnuli zbog moranja da budemo par, srećni ljubavnici na putu života? Da li smo previše požurili, jer jedva i da smo se poznavali? Kada smo nakon 2 mjeseca odlučili da silom prilika, imali smo samo jedan šator, nastavimo zajedno, ali samo kao prijatelji, naše putovanje postalo je upravo onakvo kakvim smo ga i zamišljali. Bez pritisaka i očekivanja, opušteni, davali smo jedno drugom najbolje od sebe. Ali teško da će dvoje ljudi koji su prethodno bili ljubavnici noćiti u istom šatoru danima i nedeljama, a da se u jednom trenutku ne nađu opet u zagrljaju i da se ne zapitaju: a što ne bismo ovako mogli stalno? Tako da smo ponovo pokušali. A onda preokret. Bez ikakvog prethodnog nagoveštaja, odjedanput, zatražio je da se neko vreme razdvojimo jer bi želeo da o svemu dobro razmisli. Zapravo, skoro je sasvim siguran da će dalje nastaviti sam. U nekoj nedođi Albanije, čovjek sa kojim sam planirala da provedem godine na putu oko sveta, napušta me bez ikakvog valjanog razloga. Suze. U grudima samo što ne pukne od težine. Svet se raspada, snovi se rastaču u talasima dok se
moj trajekt udaljava od obale. Mašem sve dok njegova plava jakna ne postane tačka i na kraju nestane. A onda se desilo da, nakon 10 dana, naletimo jedno na drugo. U Grčkoj, u nekom selu na obali. Nimalo se nisam obradovala. Ovoga puta trudio se mnogo više, ali ja nisam. Nisam uprostila. 2 meseca kasnije, ponovni raskid. Koji i jesam i nisam očekivala. No svejedno sam bila besna, kako nikada i ni na koga nisam bila. Besna na njega, a najviše na sebe. I to jesu uvek traumatične stvari kada su veliki razlazi u pitanju, pogotovo iznenadni. Međutim, kada se vi nalazite, kao što ste rekli, u nekoj nedođi u Albaniji, kada vas saputnik jednostavno se okrene i ode i ostavi, kako onda to, kako se vi pokupite? Pa tada je bilo strašno, bilo je mnogo teško, naravno, mislim, teško je konvencionalno. Ja sam volila tog čoveka, nema tu šta. I strašno je kad u konvencionalnom životu raskinete, bez obzira ko koga ostaje, nije to bitno. Ja nijednog trenutka nisam želala da ostanem bez svog sna, jer ja sam taj san imala pre Brajana. Da nije bio Brajan, bio bi, ne znam, Petar, Marko, Janko, nebitno, ili Suzana, Dragana, neko s kim bih ja krenula. Ja sam htjela s nekim da krenem. Desilo se, eto, srećom. Da je bila emotivna priča, što je celoj toj priči dalo drugačiji ton. Ako sam ostala bez čoveka, ne želim da ostanem bez mog sna. Moj san je moj san. To nema veze s tim da li sam ja sa ovim ili sa onim. To je moj san. Ljudi prelako odustaju od svojih snova, posebno žene, zarad nečega. Ne može niko meni doneti sreću ako ja nisam ispunjena. To je toliko bazično. Ja ne znam, to su one očigledne istine koje ove... Te kako ja imam realizaciju svog sna, onda ja mogu da budem srećna i da usrećem nekoga. Jeste se vi ovde odrekli komfora ili je ovo vaš komfor? Kako se sad ovo zove? Ja sam navikla na to. Znate kako, u životu nama uopšte nije potrebno mnogo toga. To je ono što se mi okružujemo bespotrebnim stvarima iz raznih razloga. Ali evo, neki banalniji primer, znate, što ljudi manje planinare ili manje voze bicikl, to imaju skuplju opremu i više te opreme. Znate, ono, krenete ovako u pantalonama i majici, što sam ja naučila, znači sve mi to ne treba, kompenzujemo nedostatak slobode kupovinom stvari koje nam uopšte nisu... Ne, sve staje u 4 bisage, čak i to previše. Često ni to ne koristim. I naravno, čim se vratim u civilizaciju, odmah ja nemam šta da obučem. Moram da kupim nešto. Vrati se to, jer tako nam je nametnuto. Taj model nam je... Znači, nama suštinski za preživljavanje, za život neki, za kretanje, da funkcionišemo dobro, treba jako malo stvari. Šta radite kad se razbolite na putu? Mislim, ne možete budete bolesni ako ste srećni. Mislim, to je već dokazano. Bar ne od tih psihosomatskih bolesti. Virus uvek. Dešava se to. Jednom je virus strefio, pa sam ceo dan ležala u šatoru sama sa 42 temperaturom. Obično gledam da, kad osetim da se razboljavam, da negde, ranije dok nisam imala novca da platim smeštaj, obično bi me neko ugostio kao surfer, neko ko prati moje putovanje, ili namesti put. Mislim, to je nevjerovatno. I vam se dešava to da vam se namesti situacija, da vam se namesti ljudi? Kako ne, pa svima se to dešava. Ali opet, nije, to je pogrešno posmatranje stvari. To mi doživljamo iz ove perspektive namesti. Ne namješta se. Vi to naprosto, da kažem, uzrokujete. To postoji oko vas. Vi tražite. Vi tražite i nalazite kad ste u situaciji da vam to zaista treba. Mi to zovemo čuda puta. A to nisu čuda. To su jednostavno, znači, otvorenost za svet i upućenost na druge ljude i opažanje trenutnih mogućnosti. To je ono, trenutak mi nudi to. I sad, ja sam primetila to, posmatrala sam, ti u videu su mi jako zanimljivi. Čim imam malo više para, ja se odmah zatvorim. Kreće zatvaranje. Pare znače komfor. Pare znače private space. Pare znače vi ne zavisite od drugih, nažalost. I to je čak i na ovom putu očigledno. Čim nemam dovoljno para, mnogo više sam upućena na druge ljude. Onda mi se mnogo više čuda dešava. Čim se ja zatvorim, ja onda mogu sebi da priuštim taj luksus da se ne odazovem na nečiju poziv. I da ne vidite nešto što vam dođe. Onda ste posle sami prošli, znači Tursku, Gruziju, Kazahstan, Kirgistan i stigli do Rusije. E, u Rusiji vam se desilo to što prouzroka, kako kažete, čudo puta. Ostajete potpuno bez novca, pošto je podstanar kome ste izdali stan, otišao, ostavio se u velikim dugovima i sve to. Znači, sami ste, imate bicikl, 4 bisage, u Rusiji 0 evra, dinara, dolara. I kakvali su mi karticu?
I hakovali su vam kartice. I sad kao, ok, imate gde da spavate, ali nešto jesti morate. Pa da. Jer će doći glad u nekom momentu. Šta radite sa nula dinara? Opet jedan drugar koji me pratio, on mi je platio članarinu, $20 je bila članarina, za jedan sajt volontera. Postoje volonterističke organizacije gde vi odete negde, radite za smeštaj i hranu. I ljudi putuju na taj način. Mnogi ljudi putuju besplatno na taj način. Ja sam pisala blog na portalu B92, tamo sam bloger. Meni je jako puno blogera pratilo i ljudi koji prate to. I oni su već shvatili da ja neću da odustanem. I oni su nekako se saživjeli sa tom mojom pričom i hteli su da me podrže. I onda sam ja prvi put valjda napisala za sve te mesece na putu, otkud meni pare. Ja sam rekla, iznajem stane, evo ovaj dripac je pobegao i to. I su oni reagovali kao, pa što ti ne kukaš, što se ne žališ, mi ćemo da ti pomognemo. I meni je sad bilo kao, daj nam račun. Meni je bilo malo bez veze da sad mene ljudi doniraju. Napravila sam akciju da to ne bi bilo sad direktno doniranje, kupovine kilometara putovanja. Jedan kilometar, jedan evro. Ako želite negde da putujete, a verovatno nećete tamo ići, eto ja ću voziti za vas i to će biti vama posvećeno. I ti blogeri, to su uglavnom naši ljudi u dijaspori, nekih 800 kilometara su oni kupili u tom trenutku, što je meni bilo wow, mogu živim 4 meseca od toga. I onda se ja nastavila. Ja sam otišla u Taganrog, to je rodno mesto Čehova. Tad sam bila, to je pored Krima. I kad sam ostala bez novca, tu sam počela prodajem kvas. Gde? Na ulici. Na ulici. Našla sam posao. Pa kako ste našli taj posao? Pa gledala sam oglase, malo pričam ruski, naravno, mislim, učila sam ruski, ali sam obnovila kad sam bila tamo. I gledala sam te oglase po zgradama, skinula ovom jednu ceduljicu, javila se, otišla, pitala ove što prodaju. I pošto ipak ne znam tako dobro jezik, nisam mogla u butiku ili negde, nego na ulici. I počela sam to da prodajem i tu sam bila onako nasamarena prilično, ali dobro, što se radi, bar sam. I onda je to bilo, svake noći kampujem, pa onda ujutru pakujem bicikl, pa idem tim biciklom tamo do mesta gde radim, pa nije to sakrijem negde, da se to ne bi videlo. Pa. I uglavnom, oni su meni uplatili te novce, ja sam nastavila i vrlo brzo posle toga, jedan divan bloger, IT onako stručnjak, koji živi u Londonu, on je pokrenuo portal jedan i preko njegove menadžerke, on se zove Milan Novaković, a ona je Višnja Pokorni, ponudili su mi da pišem za njih, zapravo da prerađujem već napisane blogove za njih. Dobite neki honorar za to, jel? Odličan honorar. I ja sam naredni godinu i pol živjela onako super. Je to omogućilo onda da u stvari uđete u drugu godinu putovanja i da odete prema Kini? Šta je... Je li ima u Kini nešto što mi ne možemo da razumemo šta je to? Ne postoji nešto u Kini što je nama, ne možemo da razumemo, nije nam toliko blisko? Pa, ceo istok, ja mislim da je svako... Ja sam dosta dugo na istoku, eto, 6 godina, malte ne, i tvrdim da ne postoji suštinsko razumevanje između istoka i zapada. To je što je zapad individualistički, istok je kolektivistički, to je prvo. Znači, tamo je sve u individualizmu, ovde je sve u jakom kolektivizmu, znači svaka individualnost je malte ne ugušena. Zapadni čovek, to je malo i rasno uslovljeno, tom nadmoći, bele rase nadmoći, pod znacima navoda, mi doživljamo da nam nekako već po defaultu samim rođenjem nešto pripada. Dok na istoku vi nemate taj odnos. Na istoku, znate, oni tradicionalno su prenaseljeni. Oni tradicionalno nemaju dovoljno hrane, nisu imali. Sad, Bogu hvala, imaju i sve više proizvode. Oni su tradicionalno umirali masovno od bolesti raznih, epidemija i tako dalje. I sad vi imate jednog istočnjaka koji je srećan ako je preživeo, ako je stigao do svog mladalačkog odraslog doba i ako ima šta da jede. I oto da ono, jedu sve što se kreće. Naravno da jedu sve što se kreće. Mislim, pa šta će? On mora da jede neke proteine. Jel pacov ima proteine? Ima. Šta je najčudnije što ste vi pojeli? Najčudnije bili su meni, da, bože kako su, tu su neki crvi su bili, pa da, ali to je pepreb. Nudili su mi i pacove, ali to nisam... Pacove nekako mili, nekako računa da ima neku krmenadlicu, onako, taj pacov. Ne? Pa nisam, ne, oni ih na ovome roštilju to pripremaju. Crve? Ne, crve, pacove. A te crve kako pripremaju? Ovo su bili pečeni, ovi su bili onako i hrskavi. Mjavica. Ne, malo je onako želatinasto, nije nešto. Bila sam s nekim Belgijancima i oni su bili oduševljeni, kao oni su mi natrali da to probam, tako da...
ali nisam, a videla sam svašta, to nisam htjela da probam, ima i to u Vijetnamu sam videla, znači, džigerica od slepog miša ili ovo je bilo od svinje u svežoj krvi. I sad oni imaju taj specijalni metod da to ne fermentiše, nego da ostane sveža i oni veruju naravno da sad to, posebno muškarci, ali da daje živu snagu i tako dalje. To je stalo tamo na stolu i kad su oni videli da se mi gnušamo onako, onda i oni su se uzdržali, verujem, dok mi nismo otišli. Tako da to je. A šta ste popili naj, je li ima nešto od pića što je bilo najčudnije ili što je onako ne? Pa ima... Ima vrlo čudno, to je u Vijetnamu, imaju slike negde, to su od goveda, testisi od goveda, od ovaca i tako dalje, opet u tom fermentisanom alkoholu. I tu u supermarketu vam prodaju, onako na čašici to, ima i sa zmijama, naravno, to je već tradicionalno u svim tim istočnim zemljama. Pa su ti testici vidljivi u tom alkoholu, u toj posudi? Da, da. To posle bacite ili pojedete? Ne, daju vam oni. Znači, samo tečno. Pitam šta. Možda može za svemir, da. Jesam li razumela dobro, jesam li dobro shvatila da mi koji smo okrenuti zapadnim kulturama mislimo da je sve Bogom dano. Mislimo da smo mi Bogom dani. Da smo mi Bogom dani, da nam je sve Bogom dano. Da imamo pravo na nešto. Aha, da imamo pravo. Da nam nešto pripada. Da nam pripada sve. Da su ljudi na istoku zahvalni na svemu što imaju. Jeste, oni su zahvalni i mislim da se taj koncept već u odnosu u postavci religija koje postoje ovde i tamo vidi, jer u principu zapadni čovjek uvijek traži nešto od Boga, traži. Retko kad je zasnovano na ono zahvalnosti, to samo ovi monasi kreću od toga. Dobro, mi smo stojni da od Boga pravimo slugu. Daj mi to. To je daj mi. Daj mi, daj mi. Da, da, ali to je nezahvalno. Dok je na istoku sve u zahvalnosti. Znači, oni ne traže od Boga. Oni ne traže ništa, mislim. To je sasvim drugačiji koncept. Onda imate taj kolektivizam uslovljava, to je vidljivo i u Japanu, i u Korejama, obema, i u Kini. To je kategorija očuvanja safe face ili lose face, čuvanja i gubljenja obraza. Obraz se gubi ako vi nešto ne znate, ne umete, ako kažete ne, ako niste osmehnuti, ako pokažete negativnu emociju, ako podignete glas, u Kambodži mogu da vam pozovu miliciju, ako podignete glas, ako se derete, ono, ljutito. Ne sada, oni su grlati, ali bez emotivnog naboja. Znači, jako je kontrolisano to kako se pojedinac mora uklopiti u zajednicu. Sve što je kršenje pravila zajednice, tu se surovo kažnjava. Vi morate tako mnogoljudne zajednice, morate te ljude naučiti na suživot. Da budu dobri jedni prema drugima. Apsolutno. Mislim, da poštuju jedni drugi, da uvažavaju jedni drugi ili da ne smetaju jedni drugi. Šta ste vi tamo naučili, lično? Koje mi je to najveći nauk? Ja sam učila da budem strpljiva, što nikad nisam bila. Jer zaista je sve relativno tamo. To je toliko relativno. Sve može, ne mora. Mislim, teško je to objasniti. Ja ne umem to da prevedem sad na ove naše neke nama poznate pojmove, zaista sve može i ništa ne mora i sve će se završiti i sve se završi nekako, a to što mi pogubimo nerve, to je naš problem, to istočnjaci ne rade, oni znaju da će se to završiti. To sam naučila... Ste naučili da budete zahvalni? Pa jesam, ali ne bih samo rekla zbog istoka. Ja sam naučila zbog svih tih ljudi. Zbog toga što meni su ljudi toliko toga dobrog dali, što ničim ja nisam, a zaista ja ničim to nisam zaslužila, i nisu oni dali meni kao Snežani. Mislim, oni bi to dali bilo kom putniku, jer postoji to definitivno. U svim religijama vi imate to verovanje da je putnik izaslanik Boga. Na Bliskom istoku, to je najveće gostoprimstvo, znači Turska, Iran, ja nisam bila u Iranu, vizu mi nisu odobrili, ali u Turskoj to je nešto i to je ono što mi baštinimo isto ovde, zbog tog, i Balkan je isto poznat po toj gostoljubivosti. A ste imali problem negde da vam neko ne da njegovo imanje ili parče zemlje da razapnete šator? Dešavalo se, ali vrlo retko, kažem to u Grčkoj par puta, s tim što je Grčko u tom trenutku kad se ja... Kina je vrlo specifična, da, tamo se dešava, tamo uvijek zovu, skoro uvijek su mi zvali policiju, miliciju, da me kontroliš. Jer oni su još uvijek zatvoreni, posebno ti krajevi kuda sam ja prošla, to su onako ruralni su krajevi, to je onaj zapad, severozapad, gde oni imaju Ujgure, to je ta etnička manjina islamska koja traži da se otcepi i onda tu je onako dosta sa vlašću, imaju problema i onda ljudi su, znate, oni prvi put vide, mislim, belu ženu.
turistu, na biciklu. I to je njima, šta ova sad radi tu kampuje? I meni je to nekad onako smešno, sad oni se mene boje, pa oni se boje žene na biciklu. A ja kampujem, mislim, ali ne shvataju oni to. I onda oni zovu da bi, oni jednostavno ne znaju šta da rade s vama i oni ne žele da ispadnu, da izgube obraz. O tome se radi. A tamo je, namjerno sam ovo rekla, beli, tamo je strašan rasizam. Tamo je beli čovek svuda na istoku, iznad. Vi dobijate posao pre nekog indica koji je završio Cambridge. Samo zato što ste beli. Samo zato što ste beli. Zovu miliciju, milicija dođe i onda uvek ista priča. Ne znaju engleski, naravno, ja ne znam kineski. Onda nađu nekoga ko priča engleski. Taj ko priča engleski, po defaultu mlada žena sa bebom koja plače. Ona mene ne čuje ništa. Pa se onda bije i prvo pitanje, where you come from? Pa pišete u pasošu. A oni izdaju vize. Pa zašto vi ne umete da čitate sobstvene vize? Zašto ja? Serbia. Onda oni, to se ne izgovara Serbia. To je Serbia, nešto tako. Ili non sa la fu, što je Jugoslavija. Onda znaju, znaju Jugoslaviju. Srbiju ne znaju. Ne znaju Srbiju. I drugačije se izgovara. Kod njih je, to je tonalni jezik. Dobro, četiri... kada se izgovori da je Srbija, kada oni shvatili, znaju gde je Srbija i znaju da postoji Srbija. Ne. Većina ne. Ne. Znaju, u Japanu mnogo više znaju. Znaju, znači, tamo... A po čemu znaju Srbiju ljudi rat. U svetu? Rat. Nažalost, Novak Đoković? Novak Đoković, da. U dobrom delu kontinentalne Azije znaju. A Nikola Tesla? Ne. Niko. Ne. To samo neki izuzetno obrazovani ljudi. Ne. U kontinentalnoj Aziji se dešavao Kazahstan, recimo, znaju futbalere. Futbalere Kazahstan, znaju? Da. Kazahstan zna za Nikolu, za Novaka Đokovića. To su me svi zaustavljali kada ono Srbija, svi se slikaju, ja ono Đokovića odmah. Sve prate. Znaju, u Južnoj Koreji znaju za Đokovića i znaju za futbalere. U Kini samo non sa la fu, to znaju, to je Jugoslavija. Ove sad priče Bata, mislim, Bata Živojinović i to. Ma kako, ne? To ne, pa to je davno prošlo vreme, mislim. Tako da, vrlo. Uopšte, Azija, znate, ali to je sad, to nije toliko vezano za Srbiju. Ne treba mi to sad shvatamo nešto lično. Mi ovdje patimo od evroprocentrizma. Mi mislimo da smo i mi jako bitni ostatku sveta. Mislim, Azija je onoliko puta veća od Evropi, ona nehaja, oni su sami sebi dovoljni. Zašto bi jedna Kina, u Kini vi nemate, osim u glavnim ovim gradovima, megalopolisima, vi nemate nigde te turističke destinacije koje su parkove nacionalno, vi nigde nemate table na engleskom, ali te ne. Njima ne trebaju strani turisti, mislim, oni su dovoljni sami sebi. I zašto bi sad jedna Kina koja u prevodu znači središnja zemlja, hajala za Evropu, neku tamo Srbiju ili neku, oni znaju za Ameriku, znaju po imenu, eto, za te neke velike zemlje, tipa Francuska, nešto. Ja kad kažem Srbija, i to je većini putnika se dešava iz Srbije, obično čuju Siberija. Aha, i to je njima Siberija, da, Siberija, onda ne, ili Sirija, to im je asocijacija, nisam Sirija, nisam. Tako da, oni jednostavno imaju svoju istoriju, svoju kulturu, ne mare mnogo i ne znaju mnogo za naš. Pa šta mi znamo o Kini? Pričali smo večeras i nastavit ćemo o tome, pričamo o tom ličnom pomeranju granice, u stvari, koliko mi sami sebi postavljamo neke limite. Dakle, jer sva ograničenja koja nas sputavaju da nešto napravimo smo mi sami postavili. Sve limite koje imamo u životu smo mi sami izmislili. I to nas sprečava da nešto ostvarimo. To je shvatila i Snežana i pobedivši svoje limite i svoje ograničenje, biciklom je prešla Himalaje i pustinju Gobi. Iako nije ranije planirala, odlučila je da se upusti u izazov vožnje bicikla jednom od najzahtevnijih ruta. Kružnom stazom Annapurna. U avanturi koja je trajala 15 dana, uspela je da savlada strme litice po kojima se teško hoda, a kamoli vozi, nabujale reke koje se obrušavaju na puteve, da se izbori sa snegom, poledicama i hladnoćom i na kraju da se uspne na vrh, prevoj Thoronglah. Tu, pod krovom sveta, osjećajući sopstvenu ništavnost u odnosu na veličinu i postojanost vrhova oko sebe, doživjela je iskustvo koje slikovito opisuje kao smrskavanje ega pod težinom himalajskih gromada. A onda se sa visine od 5416 metara, na koliko se nalazi prevoj Thoronglah, spustila u pustinju i nastavila da pedala. Nakon petomesečne pauze u Nepalu,
tokom koje se odmarala od uspona na Himalaje i pisala roman, došlo je vreme za novu veliku avanturu. Prelazak Gobi pustinje. Vozeći od jednog pograničnog mesta uz kinesku granicu do mongolske prestonice Ulan Batora, za 10 dana prešla je 765 km kroz najseverniju i najhladniju pustinju na svetu. Tokom tih 10 dana doživela je temperaturne raspone od plus 30 do minus 10. Smrzla se kao nikada do sada. Imala je neke neobične susrete i našla se u čudnim situacijama, pomerajući opet granice svojih strahova kao i granice izdržljivosti. Nakon svega, mogu da kažem da je uz turu na Himalajima prelazak Gobija bio najteži i ujedno najluđi poduhvat tokom mog skoro trogodišnjeg putovanja, zaključila je Snežana nakon ove avanture. Inače, vredno samo da kažemo da prva knjiga koju ste napisali, mislim, prva knjiga koju ste, Zakotrljajme oko sveta se zove knjiga, to nije prva, nego je prva iz ovog života. Iz onog prethodnog. Kada ste prešli preko Himalaja, onda ste napisali knjigu, Snežana je napisala knjigu preko Himalaja i Gobija. Želim da vam kažem da na njenom sajtu možete poručiti knjige. Ako kupite knjige Snežanine sa putovanja, vi pomožete dalje da ona nastavi svoj put, tako da vam preporučujem da odete na sajt. Ekipa Život priče je kupila njene knjige da na taj način pomognemo. Sve knjige smo kupili da na taj način pomognemo. Dok smo gledali priču o ovaj delić samo, priču o Himalaju, o Himalajima i Gobiju, gospođa je rekla, samo je rekla, pa kako? Kako ste prešli biciklom Himalaje? Pa dobro, prvo da objasnim, nije to sad Mount Everest, nije to ono što prelaze alpinisti, znači to je sasvim drugačije. A onda okej. Okay. Onda to je samo 5400, malo više od 5400 metara nadmorske visine. To je čuvena trekerska ruta. Međutim, to definitivno nije put za bicikl. I sad nisam ja to baš znala. Naravno, ja u šali kažem, ja sam te dve stvari uradila, ta dva kao velika podviga, ne znajući baš u što se upuštam, da sam znala, ne znam da li bih se upustila. Kad sam krenula, rasteretila sam, to je slika sa Himalaja, ponela sam samo dve bisage, ostavila sam sve ostalo i šator i prednje bisage u jednom hostelu. Trebalo da shvatim gde se upuštam. Ovde ste vozili bajs? Pa tu sam već gurala, pošto je bio sneg i poledica nakon toga, tako da više nije moglo. U jednom trenutku nisam prestala i više nisam mogla ni da guram, jer je staza bila preuska i bio je ponor, naravno, a ja sam široka sa te dve bisage, tako da sam se dosetila, pa sam skinula te bisage, pa ih prenesem, pa onda izguram bicikl 200-300 metara, pa se vratim, pa onda tako sam polako napredovala i onda sam se našla u onom odronu. Suština je što, kad sam shvatila gde sam, u što sam se upustila, kad sam kupila mapu i tamo sad tražim ono koliko imam kilometara do prvog hotela, da proračunam kao vreme, nema kilometara. Piše sati hoda. Tamo se hoda. Tamo nema. Magarci su jedino prevozno sredstvo i to je to. Pri čemu, tu je jedna varka mozga, vi nikad ne vidite koliko je to visoko. Zato što vi već stojite na određenoj visini i nemate osjećaj, to je sad 6000 ili to je 8000, ja vidim tamo. Snežana, čovjek nema osjećaj koliko je visok konj dok se ne popne na njega, a ne? Pa, da, jeste. A ne to, pa upravo bukvalno, tako, da. Upravo tako, menja se perspektiva. I onda, okej, sve to fascinantno, ali planine su planine, ja sam već navikla na planine. Nije mi sad nešto, ja nikad nisam bila u pustinji. Meni je pustinja, sad vi danima imate istovetno nešto i nema ničega. Ok, na svakih 100 km bude neka jurta, nešto bude. Znači, na dan i po, pošto ja ne vozim puno. Prvog dana, znači, to je ništa. S obe strane identično. Do linije horizonta to je ništa. I onda onako krene. Ja znam da je to smešno, ali tako radi ljudski mozak. I sad je ovako ništa. I sad mozak ovako razmišlja. A šta ako je to sve? A šta ako nikad ne izađemo odavde? Jer vi satima, to je strašno dugo vreme kad nema ničega. I onda ono kao, a šta ako zaista nikad ne izađemo? Šta ako ovako do kraja sveta? Mislim, gde ću? Međutim, već drugog dana mozak počne da se privikava na to i sad ja sam našla za animaciju. Slušate muziku dok vozite? Ne, nikad ne slušam muziku. Razmišljam, prisutna sam, tu sam. Meni je bilo, ja sam našla za animaciju, vozim malo po onoj bijeloj liniji od tog puta, masna, proizvodi jedan zvuk, pa vozim onda po ovom sivom, proizvodi drugi zvuk i to je sad tako zabavno. I onda sam shvatila zapravo koliko smo mi adaptibilni.
Jer kad sam ušla u Gobi pustinju, meni je već prvog dana bilo jasno koliko je surovo tamo. Prvo, to je brisani prostor. Nema drvca. Cela Mongolija nema jedno drvo. Ne, mislim, ne možete se sakrijete da odete u toalet. Vetrovi su strašni. Toliko su jaki vetrovi. Ja sam sretala cikloputnika koji noću voze, jer ne mogu ni da guraju danju. Noću stane vetar. Nemate, znači, zaklon nikakav i temperaturne oscilacije. Dnevne 35, noću, ja sam imala do minus 12 i tu sam postala svesna koliko smo mi zapravo blagosloveni ovom klimom i koliko mi nismo svesni, koliko mi imamo dobru klimu za život, jer tamo, prvog nomada kog sam srela u nekom naselju, tamo da priča engleski, ja sam rekla svaka ona čast kako vi živite, ovo je surovo, ovo je tough, mislite, ko je preživeo tamo? I sad, ja se šalim, ali to je istina. Mongolija se nalazi između Rusije i Kine i nikad niko, ta dva moćna protivnika u istoriji, nije atakao na Mongoliju. Niko ne želi da bude tamo. Međutim, u Japanu ima svačega što mi nismo videli. To sam pročitala i u vašoj knjizi, da u Japanu ima raznih običaja koji se razlikuju od naših, ali mene zanimaju oni koji su, nisu tipično turistički običaj ili kulturološki, pa da se tu razlikujemo. Kako ste vi saznali i kako uopšte Japanci žive sa tim da imaju običaj da svi posle posla idu da piju sa svojim šefom? Kolektivizam. Zapravo, vi morate biti deo kolektiva. Vi ne možete biti tamo osobenjak po strani. Možda, u Tokiju može, mislim, Tokiju ipak. Ali u ostalim ovim sredinama naprosto kolektiv vas izbaci. Nije to samo u Japanu, to je u Južnoj Koreji. Ja sam doživjela, u metro možete da uđete biciklom, znači biciklo da unesete samo vikendom, što ja nisam znala. I sad bila sam u tom Busanu i to je na jugu krajnjem gde se dolazi ferije iz Japana, najčešće, to je luka najveća, i sad ušla sam onako u sanatorijum Bisoga, sad pazite, oni su svi enormno ljubazni za naše pojme. Jednom je jedna scenu gde niko neće da se pomeri sa platforme. I uopšte ne shvatam o čemu se radi, znaš, već sam bila u Seulu pre toga, sad je računam, dobro, možda ovi južnjaci su malo nadrndani nešto, nemam pojma šta im je, nekako se oni pomere. Posle dve stanice dolazi kontrola i kaže, izvolite vi izaći napolje, ne možete biciklom. I sad čovjek sa središnje koji je bio sve vreme tu, na savršenom engleskom, mi kaže, ali ljutitim tonom, vi ne smete da uđete ovde, samo radim dan, samo vikendom sve, radim dan, ne sve. Ja ga pogledam zbog tona. Ja kažem, a zašto mi to niste rekli kad sam ušla? I kako ja to treba da znam? Vi vidite da sam ja stranac, vidite, imam Bisage, znači sad sam stigla, piše vam tao. I sad to tamo je ovako, onaj zidić od vagona i sad tu piše na kineskoj i na korejskoj. Ja kažem, a šta od ovoga ja treba da pročitam? I on kaže, i onda ja izađem, naravno. I sad, šta je uzrok njegovog besa, što ste narušili kolektivno pravilo? Znači, niko vam istoku ne kaže kad vi rušite pravila. Ali su ljudi ako rušite kolektivno pravila. Pokažu vam svime da ste vi narušili, da vi niste više deo tog kolektiva. I to je ono što je veliki problem. Koliko smo mi spremni ovde da svakome, i kad jeste naš biznis i kad nije, da kažu, e, to ti ne valja, to nisi dobro. Ja ću ti kažem šta treba da... Ja ću ti dam savjet. Toliko oni tamo, vi možete 1000 puta da pogrešite, oni vam nijednom neće reći, ali će vam nepogrešivo, ono, od onog fizičkog da će napraviti krug, do ignorisanja, zato što niko ne govori ništa negativno. To je to čuvanje obraza. Pazite, oni pričaju tako da ne dovedu sagovornika u poziciju da mora da kaže ne. Najbanalnije, vi u Nepalu, drugar koji je radio tamo u nevladinoj organizaciji nekoj, kaže, ja tek došao, ja njima kažem, dobro, u subotu, sve Nepalci, kaže, u subotu dolazimo da radimo, da. Ja u subotu nikog nema. Šta je? A kažu da. Pa ne mogu da kažu ne. Jednostavno, greška je njegova. Zato što on je njih doveo u situaciju da moraju da slažu. To za njih nije laž. Znači, oni samo neće ispoljiti negativnu emociju, niti negaciju u verbalnom izrazu. I onda pričaju okolo. Ja sam u Mongoliji, stala sam, bilo je jako hladno to posle tog snega i htela sam da prvo iznajmim sobu, međutim, tražili nešto sumano, to $35, nisam htela to da platim. I sad pitam, ajde, samo da se okupam. I sad, naravno, ne pričaju engleski, pozovu neko ko priča engleski i sad kreće ovakva priča. Dobro, šta biste vi želeli? Kažem, ja bih samo ovaj ketler da iskoristim, pošto im bojler ne radi. Reko, mogu li ja, pitajte ih, neću sobu, hoću da podgrejem vodu i da se okupam time, koliko to košta. Ona priča s njima,
5 minuta. Da, ponovo dolazi. Dakle, vi hoćete da ja njima kažem da vi ne želite da budete u ovoj sobi. Ja kažem da, to im reći. I opet kažem. I opet. Znači, vi ste sigurni da vi nećete ostati ovde, da vi hoćete... Ja sad uopšte ne kapiram u čemu je, zašto toliko puta... Njoj je isurala baterija. Na kraju se javljala na drugi telefon. Mi još nisu. Na kraju sam ja onako malo neljubazno zatvorila ona vrata i rekao, ljudi, dajte mi se, platit ću vam ovo koliko košta. Pričamo pola sata, nijako čega nije mi. I onda vi sad takvih scena u Kini koliko hoćete. Jer, znači, uzrok komplikacije je to što oni neće da vas odbiju. I onda traže... Traže neki put da se usaglasite, a pritom neće da vam kažu da nešto ne može. Dosta komplikovano zvuči. Pa za nas je dosta komplikovano, za njih smo mi komplikovani. Meni je taj Kinez rekao, ja sam rekla, Bože, što ste vi komplikovani, šta ste pričali toliko dugo? On kaže, ne, vi zapadnjaci ste komplikovani. Jer tamo je sve oko ljubaznosti, oko čuvanja obraza drugoj osobi, oko uvažavanja druge osobe. To je jednostavno tako. Mislim, ne možemo mi da sudimo iz naše perspektive. Jer vam Japan omiljena zemlja od svih zemalja gde ste bili? Da. Stižemo do još jednog zanimljivog dela puta, Snežanog dela puta, u zemlju o kojoj se svakakve informacije, poluinformacije valjaju po internetu. Snežana je vozila bicikl i napisala je nakon toga knjigu Severna Koreja, putovanje po zemlji Kim Jong-una. Sve u Severnoj Koreji je veoma složeno i ne može se posmatrati crno-belo. Reči su koje je uputio njen vodič na početku još jedne avanture. Snežana je provela nedelju dana pedalajući po najzatvorenijoj azijskoj državi. Postoje mnoge zabrane koje su potpuno nelogične i nejasne. Opstaju tek tako, zabrane radi zabrana. Primetit će Snežana kada joj vodič bude rekao da iz restorana sa 44. sprata kule ne sme da fotografiše Pjongjang noću. Da se ne vidi koliko slabašno svetli Velegrad, jer nema dovoljno novca za obnovu starih instalacija nedovoljnog kapaciteta. Ali nije u Koreji zabranjeno slikati samo grad bez svetla, već i ljude. Pravo na privatnost je iznad svega. Vodič joj traži da pogleda fotografije koje je snimila i Snežana postaje svesna da je izvan hotela njena sloboda kretanja ograničena vidnim poljem vodiča. S druge strane, ono što zapadnjački svet smatra slobodom, u Severnoj Koreji može biti protumačeno kao nepoštovanje. Od početka ture, vodič nam je više puta ponovio da je u ovoj zemlji sve stvar poštovanja i poverenja. Iznenada postajem svesna da mi je ova zemlja ukazala poverenje, kada mi je odobreno da uđem u nju bez ikakvih provera. A sve što se od mene traži je poštovanje ove zemlje i onoga što je sveto njenim stanovnicima. Koliko samo stvari izgledaju drugačije kada se promeni perspektiva. Jeste morali da imate vodiča ili ste ga vi htjeli da ga imate? Pa morate ići sa vodičem. Sam ja bih ovde, da ne bi bilo pogrešno ovo shvaćeno, znači nije zabranjeno slikati ljude u smislu vi ne smete da slikate ljude. Morate da pitate za dozvolu privatna lica da biste ih fotografisali. Nezvanično, vi u 90% slučajeva slikate bez ikakvog, i to legalno slikate, znači niko vam to ne traži. Samo ako vide da ste možda narušili neko od pravila za fotografisanje, onda će vas pitati da proveri. Šta su pravila za fotografisanje? Pa pravilo je pre svega vezano to za privatna lica. Nema, u principu, vojna lica ne smeju da se slikaju. U principu. S tim što postoje opet vojna lica sa kojima se vi slikate, kao na demilitarizovanoj zoni gde smo se svi sa pukovnikom slikali. Znači, to je dopušteno. Opet kažem, to varira. Tu nema sad striktnog, ono, ljudi zamišljaju, tamo ovaj policajac, s njim može. A opet smo morali da ga pitamo za dopuštenje da slikamo. Znači, ne može tek tako da se uhvati. Ljudi misle to su sad striktna neka pravila, pravila samo takve i nema tu odstupanja, to je rigorozno i to je tako. Nije, sve je, mislim, istok je. A odakle vam taj vodič? Jel morate da ga imate ili... Sad, ako turistički, dve su stvari za odlazak u Severnu Koreju. Prva je da ne možete da idete samostalno. Mora preko agencije, postoje ovlašćene turističke agencije, to su strane agencije, mahom su u Kini locirane ili u Rusiji, i one sarađuju sa severnokorejskim turističkim agencijama koje su sve podređene Kim Jong-unovom kabinetu. Imate dva vodiča. Ne znam zašto dva, niko nam nije objasnio. Može da bude muško-žensko ili dva muškarca. I imali smo ovog vodiča i prnjačke agencije pro 4 dana. Tako da, je li on vodič ili je cenzor? Sad, to je teško reći. Prvo, oni jesu školovani vodiči. Znači, oni, ovaj manje... A je on cenzuriš ono što vi vidite i što biste trebali da zabeležite na neki način?
opet to je vrlo specifično. U Koreji imate izraz songun, koji znači, mi smo pre svega, to je military first, mi smo prvo vojnici pa sve ostalo. Svi su prvo vojnici, jer Koreju obeležava suštinski to što ona nikad nije izašla iz rata. Pre svega su u službi svoje otadžbine, pa tek onda sve ostalo. Znači, oni su u svakom trenutku svesni toga da oni štite svoju otadžbinu, ne mora sa puškom. Štiti je i tako što on ne da da se vidi bilo šta negativno, ne samo zbog sistema, nego zato što istok ne da da se vidi. Vi od jednog Kineza nećete nikad čuti negativno nešto o njegovoj zemlji, dok živi u toj zemlji. Nikad on neće reći, jao, jeste, meni je strašno, ja ću pobegnem odavde. Jednostavno, ne može istočnjak to tako da kaže. Je li ima Severna Koreja internet? Nema. Nema za populaciju. Oni imaju intranet. Intranet je umreženost istorodnih institucija, znači škole, univerzitete, biblioteke. Dobro, to je interni neki internet koji je umrežen, uzmijem da bolje komuniciraju. Yes. Znači, oni ne mogu da odu na Google i da vide šta ima van Severne Koreje, suštinski. Ne mogu, nemate vi Google-a ni u Kini. U Kini je cenzurisano preko 20.000 američkih sajtova, Google, Facebook, ne znam, Yahoo je dopušten, Picasso je bila zabranjena, YouTube nemate u Kini. Je li tačno da u Severnoj Koreji stanovnici koji su negde pred punoletstvo ili neki adolescentsko doba pa naviše, da li je tačan podatak da oni svi moraju da nose značku sa glavom Kim Jong-una? Dakle, vodiči su nam rekli svi stanovnici Koreje nose značke. Nije rečeno mora. I rečeno je uvek za sve se kaže oni to žele, oni to vole, oni to dobro, tako radi. Dobro, znači mora. Dobro, oni nose i nije Kim Jong-un. Znači, evo, imamo Kim Il-sung, Kim Jong-il. Ovo je značka koja pripada povlašćenom sloju. Postoje tri sloja. To naravno nisu rekli ovi vodiči, nego to mi je rekao ovaj zapadnjački vodič koji je bio sa nama, koji radi ture već godinama. Postoje oni najniži, zavisno od toga kako su se ponašali još od vaših predaka. Značka se razlikuje po likovima ili po obliku? I po likovima i po obliku. Viši slojevi smeju da nose dva lidera. Niži nose samo malu okruglu značku sa Kim Il-sungom. I na osnovu tih znački se tačno zna ko pripada kom sloju. Kim Jong-una nema. Znači, vi nemate ni jedan, samo počivši predsednici se prikazuju na značkama, na bilbordima, na spomenicima, ne znam, mozaicima. Kim Jong-un nije nigde i Kim Jong-un nije veliki lider, to ga mi zovemo. Veliki lider je samo Kim Il-sung. Svi lideri imaju stalne epitete. Sve ima, dobro, mi isto imamo stalne epitete, jel? Tamo se nikad ne kaže Amerika, uvek se kaže američki imperialistički agresor i njihovi sluge, ne znam, Južna Koreja. Kako zove Ameriku? Američki imperialistički agresori i njihove sluge. Da, sateliti. Njihovi sateliti. I njihovi sateliti. Znači, to je praktično uvrežen naziv za Ameriku. Kim Il-sung nikad nije Kim Il-sung, on ima desetinu epiteta stalnih. Veliki lider, on je jedini veliki lider. On je doživotni predsednik. Ovaj nije predsednik. Ovaj je potpredsednik za njih. On je otac nacije. Znači, to su najčešći epiteti koje oni koriste. Oni nikad neće reći... Znači, ne kažu ime, nego kažu doživotni predsednik, otac nacije. Ali relativno retko ponavljaju njihove imena. Ja sam očekivala mnogo više. Da će oni svaki čas nešto da nas zasipaju tim liderima. Međutim, jedino kad nam objašnjavaju spomenike, onda sve kreće, sve počinje, sve se završava sa tim kad je veliki lider bio, koliko je puta posetio, šta je rekao tu. Da, koliko cigala ima, one jako su sve u znaku simbolike. Recimo, taj najviši toran u Pjongjangu, Džuče toran, što je glavna ideologija, tamo prevlađajuća ideologija. On ima ne znam koliko, sad ne znam, piše u knjizi, 1000 cigala, koliko staje u 70 godina dana, zato što je on dobio za rođendan svoj 70. To mu je narod Pjongjanga i korejski narod. I tako sve u tim simbolikama. Je li tačno da postoji 4-5 propisanih frizura koje mogu da nose? Mislim da nije tačno. Slikala sam to kroz izlog jednog muškog frizerskog salona. Pitala sam naravno za dopuštenje i bio je pored ovaj mlađi vodič, bio je pored Elliot iz zapadnjačke agencije. I pitala sam da li su ovo propisane frizure. Rekao je ne, to su najčešće frizure, predloženi modeli. I sad sklona sam da mu verujem to, što i objašnjam često. I Elliot je rekao ne, niko ne želi da ima drugačiju frizuru. Sjetite se, na istoku niko ne želi da bude drugačiji. Tamo niko neće nosi farmerke. Ja ne znam da li bi nekog uhapsili, to ne smem da kažem. Ali sam sigurna da niko ne želi, pošto niko i ne nosi, jel, i to nam je rečeno, zato što su farmerke simbol zapada. Oni uvoze svašta iz Kine.
ali uvoze ono što nije simbol zapada, ove ti majice, ove bez okovratnika, to isto niko ne nosi. To se nosi samo na časovima fiskulture. I tad retko, znači uglavnom imaju kragnice. Jednostavno niko ne želi bude drugačiji. A evo, značke se nosi i na venčanju, možete da vidite, uvek se nose na srcu. S jedne strane imate Pyongyang i svaki grad koji vi vidite uveče retko kad ima onako svetiljki. Uvek bude svaka 50-a, 20-a, 30-a i to onda ujutru snimite, vidite, to su sve solarni paneli. Znači oni uvoze iz Kine, koji ima malo više para, on uveze solarni panel da bi imao nešto. I sad ovo je kad nema restrikcije. I sad mi ne znamo da su restrikcije. I sad, na primjer, besmislena zabrana, ovo je sa 34. sprata, mi idemo u restoran na 44. prve večeri, znači 44. 34. vi isto vidite. On kaže, nema slika. A čekaj, a ja to mogu snimiti iz moje sobe. Tu nema logike zašto oni sad to zabranjuju. I sad pitam ja posle par dana, pitam, a zašto nema struje dovoljno u Koreji? Jer videli smo da ima puno reka, posetili smo jednu hidrocentralu veliku i on kaže, kako to mislite, nema struje? Pa ja kažem, pa u mraku je pionga. Ne. Vi morate da znate da su Korejci ovaj jako vredan narod, da oni rano ležu, rano ustaju. I to je očigledna laž. Nisu nas mnogo, nisam ih uhvatila možda dva, tri puta u nekoj laž. S druge strane, scena koju pričam, u školi gde nama pokazuju, ono, deca sede za monitorima, onim statičnim računarima, svi sede tako i sad vi ne smete da prođete nazad, no, jeli, ja sam prosvetni radnik, virnem tu, nema ničega na monitoru. I sad prvi moj zaključak je Potemkinovo selo, sve izrežirano, ništa. I sad ne pitan ga, jel me je slagao za ovo, jel? Međutim, kasnije u hotelu druga grupa, sad, znate, razmenjujemo ono informacije, kaže, da, radili su u Excelu. Kako su radili u Excelu kad smo imali? Pa kaže, bila je restrikcija. I sad oni ne priznaju da nema struje, oni samim tim ne priznaju da ima restrikcija, postaju žrtva sobstvene propagande, skaču sebi u usta, mi ne znamo za te činjenice, jer oni neće ništa ružno da kažu. Ne smete da postavljate pitanja kojima vi njih dovodite u neprijatnu situaciju, ne smete politička pitanja da postavljate, ne smete škakljiva pitanja, intimna pitanja. Upalo bih se dosađivala tamo, ja ne znam što bi pričala. Ja sam non stop pitala. Ja ne smije politička, ne smije ova, ne smije ona, pa kako joj sigramo? Da, non stop sam ih zapitkao. Mene su trećeg dana pitali za koje novine ja radim. Aha, da. Pošto novinari ne smije da uđu, da. Smeju na novinarsku legitimaciju, ali ova vizu, ali ona se čeka nekada godinama. Dajte mi nekoliko kratkih odgovora sad ovako. U kojoj zemlji biste se uvek vratili? U mnoge zemlje. Vratila bih se u Tajland, vratila bih se u Tursku, vratila bih se u Rumuniju. Rumunija je jako lepa zemlja. Vratila bih se u Laos, Japan, naravno, Južnu Koreju. A nikad se ne bih vratila? Ako bih mogla, ja bih preskočila Kinu uvek. Indonezija mi je isto bila dosta naporna, iako je prelepa zemlja, zato što su oni doslovno opsednuti belim ljudima i to je na svakom koraku vas uvuku. Hej, mister, ne znaju šta hoće. I ja sam non stop napolju i izložena sam i to je baš onako naporno. S tim što Bali opet kao, to je hinduistička sredina, oni su tu navikli na strance i tamo bih otišla uvek, eto. Koliko ste zemalja prošli biciklu? Pa ne znam tačno, to treba da sedam, da sračunam. U mnoge sam ulazila više puta. 40-ak, nije to mnogo, mislim, nije to mnogo zemalja. Ali Azija je veliki kontinent. Ali nije suština u tome, da. Jer znate otprilike koliko kilometara? 55 hiljada kilometara do sad biciklom. Ne računam ovo što sam morala nekada letim ili ferijem. Gde ćete sad? Dobro pitanje, to bih ja volala da znam. Bio je plan da idem odmah u Južnu Ameriku, tamo da krenem od Patagonije ka Severnoj Americi, ka Aljasci. Međutim, onda sam rešila tokom ovih tribina da pišem, da sednem, da napišem knjigu o Japanu, tako da ću to ove zime da uradim, a na proleće, evo, taman da najavim premijerno. Hoću, to sam već u pregovoru, ja sam već pokrenula jednu humanitarnu akciju prošle godine za neku baku, a sad hoću da pešačim malo više i da popularizujem to pešačenje, da napravim malo predah od bicikliranja i pisanja. Idem na proleće Camino de Santiago, ali onu severnu rutu, to je nekih 820 km ili milion koraka, eto, lepe simbolike. I hoću da tokom tih milion koraka da pokušam da sakupim pomoć za svratišta, dečja svratišta, pošto ja živim napolju.
Ja znam koliko je strašno. Ja sam nedavno čitala neki članak koliko imamo dece na ulicama. I to su i deca iz, ne znam, ostavljenih, ono, napušteni, koji su pobegli, pobegli siročići. I ta svratišta bar imaju jedan obrok, bar imaju krov da se smeste. Ja znam koliko je strašno kad si napolju, kad nemaš, kad se smrzaš ili kad pada kiša. Bila sam u situaciji da nemam da jedem, ali to sam ja izabrala. A oni to nisu. Tako da, hoću da iskoristim to što imam, da kažem, neku relativnu medijsku popularnost, da to bude, da ide direktno da se donira njima tokom toga što ja radim. Pretpostavljam da će me pratiti dovoljno ljudi da, da to može da se, eto, dinar za svaki korak, kao što sam imala ono za, za sebe, za kilo. Jer sad sam već u situaciji, znate, Bogu hvala, zaradila sam prodajući ove knjige dovoljno za neki period, godinu, dve, i sad mogu malo da uradim nešto za druge. Toliki ljudi meni, mislim, su pomogli. Put vas nauči da, da izvučete sve najgore i sve najbolje iz sebe. I jednostavno, ja se nadam, čini mi se da sam malo postala bolji čovjek, zato što toliku dobrotu sam ja primila. I naprosto ne možete, ne možete zadržati sve to da ne šaljete dalje. Mislim, morate to da radite. Nije morate ono kao uslovljava vas, nego osjećate kao želju da to prirodan radite. Ciklus. Pa da. Imam samo još jedno i to posljednje pitanje za vas. Kako biti srećan? Pa nema recept. Mislim, ne mogu ja da kažem nikome recept. Treba biti iskren sa sobom koliko je to moguće i treba pokušati da se zaista radi ono što se vole, o čemu se mašta, jer mislim, imamo jedan život, to nam je, ne znamo da imamo drugi, jel? Imamo jedan život i ako smo mi srećni, ako nas ispunjava to što radimo, onda nikakav problem, nikakav, ne znam, neka teškoća na putu neće nam biti nepremostivo, neće nam biti jednostavno to onda vredi. Ja mogu da usrećim nekoga ako sam sebe usrećila. Različiti su načini usrećivanja, ne mora to uvijek da bude u tom nekom klasičnom, konvencionalnom smislu, porodičnom. Ali naravno, ako radite posao koji ne volite, koji vam je napor, koji vas čini negativnim, pa niste srećni, razbolećete se, ljudi oko vas neće biti srećni. Ne može taj novac da kupi sreću. Znači, definitivno ne može. Ja sam sretala ljude koji nemaju ništa, a koji su srećni. Nemaju ništa, malo imaju, vrlo malo, ono osnovno da prežive. Jednostavno rade to, ne žele da rade nešto drugo. Ovo ih ispunjava i srećni su sa tim. Mislim, cena mora da se plati. Je li jedna od cena da odsečemo sve ljude negativne energije iz svog života? Pa, mislim da da, zato što nekako otpadaju sami, a to dolazi s godinama, naravno, otpadaju sami, jednostavno, nema svrhe, to je besmisleno. Vi sad, ja gledam koliko se to kod mene promenilo, ja sam ranije na tim i preko interneta, kad mi neko ostavi komentar, pa ja kad se uđem u raspravu, pa ja nešto dokazujem, pa to mi puni, gubim energiju, gubim vreme, gubim pažnju, odvlači me na nešto potpuno neproduktivno, što ja to sebi radim? I onda sad ja to samo pustim, aha, okej, blokiram. Ćao, doviđenja, ma ne zanima me. Mislim, ako jedan čovjek ostane, a pozitivan je, taj mi je vredniji nego 100 negativnih. Mislim, nema vremena za to. Odgovorili ste. Hvala vam, Snežana, što da. Hvala vam. Hvala vam što ste govorili za život priča. Mi ćemo pratiti dalje vaše blogove i kupovat ćemo vaše knjige kada budu ponovo izašle. Još jednom preporučujem da posjetite sajt. Ako vas je priča zainteresovala, kupite Snežanine knjige i tako ćete pomoći dalje i njenom putovanju. Sajt je snežanaradojičić.com, jel tako? Hvala i... Hvala vam. Srećan put. Gde god. Gde god. Da. Srećan put. Hvala puno. Hvala. I nije ovo bila nikakva epizoda o putovanjima. I nije ovo bila priča o putovanjima. Ovo je priča o jednoj ženi koja je tačno znala što hoće u svom životu. Koja nije imala nikakvu ideju kako će to da ostvari. Ali je tačno znala da hoće da piše i da živi od svog pisanja. I zbog toga je dobila u svoj život ono što je bila njena želja. Mislim da smo ovde pred kraj godine dobili i neku najvažniju lekciju. A to nam je rekla Snežana. Život je kratak, samo jedan, vaš. Malo je bez veze da živite tuđe živote, nego treba da živimo svoj život. Da ne ispunjavamo tuđe očekivanja, nego da živimo svoje snove. Idealno vreme
bliže se nova godina, kada donosimo velike odluke. Da ćemo ići na dijetu, jesti zdravije, ostaviti cigarete i sve poroke. Ili da ćemo možda živeti svoj život. Van tuđih očekivanja. Mi se vidimo posle nove godine. I vama svima želim da vam dođe neka nova godina. Gledali ste Život priča.